I pozdravimo ljudi, danas ćemo igrati Geometry Dash World, a u sljedećoj epizodi ćemo igrati Geometry Dash Lite. Mislim, onako nije loša igrica, ali mi se sviđa. Idemo. Ja nisam nešto stručan, ali nema veze. Evo ljudi, instalirajte se. Tek sam instalirao igricu, ne znam kako se igrač. Evo vidite ljudi da je ovo. Bila reklama, vam uvek izbacio što ja ne volim. Mrzim. Evo vidite. Ljudi, izvinite što ja ovako loš igram, ali tek sam skinuo igricu i ne mogu da pohvatam sve kako šta, gde i kako, a iskoristio sam da vam to snim. Tako da, ajmo da nastavimo. Sad ćemo da igramo Geometry Dash Lite. Idemo. Lite. Demo. Evo. Evo.
Idemo reći. Inače, ljudi, o igrice su mnogo bolje. Ljudi, sad kada se slupam, gasi, odjavljam klip. To bi bilo to. To se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like, subscribe, share, komentar. Molim vas, puno bi mi značilo.